Listamo dnevnu štampu. Naš gost ovog jutra je kolega novinar sa televizije Nova S, Željko Veljković. Dobro jutro, Željko. Dobro jutro, listamo. Dobrodošao nam u novi dan. Jel si uopšte mogu da zaspiš sinoć? Ma ne, znači do tri, pola četiri, još kao ideš ujutru, jedan ustaješ rano, ajde zaspi sad, junače, ne vredi. Znači, iznervirao sam se, iznervirala me prva utakmica, naravno, na kraju i pitanja kolege sa RTS-a, pa onda dnevnik u kojem je... Šta u pitanjima kolege sa RTS-a? Pa, djelovalo su čudno, djelovalo su kao, idemo, ljudi su tek izašli sa utakmice, a ti im govoriš, ne brinite za 4 godine, kao što je Novak čekao 5 godina, tako ćete i vi za 4 godine u Los Angelesu, ali dobro, a onda je išao, posle toga nije dnevnik, nego neke vesti gde je ono, druga vest ili treća vest, predsjednik Vučić čestitao je našim košarkašima, da, tako da sve me iznerviralo. Posle ćemo mi da pričamo sa stručnjakom o ovoj utakmici, ali me zanima tvoje mišljenje kao navijača. Gde je zapelo? Pa ne znam gde je zapelo. Mislim, bili smo bolji sve vreme i sad zvuči kao fraza, ali ono, zaista jedan poraz koji nije zaslužen, nije pravedno, nije fair. Vidim da i američki selektor isto odaje priznanje našim košarkašima. Stvarno su bili odlični i onda na kraju. Pritom nisu ni na kraju, ajde da kažeš, bili su loši, nego je to... U toj posljednjoj četvrtini sve je bila neka klackalica, pa kao ajmo gore dole i na kraju je bilo dole. Bez veze. Dobro, igramo sutra za bronzu sa Nemcima, međutim u tom periodu će ljudi biti na ulicama u Beogradu, vidjet ćemo u kom broju. E, ali u tom periodu ja mislim da će biti još jedan veoma važan događaj. Predsjednik Vučić obilazi tunel. Sutra u 19. Da, i to je baš bilo jedno od mojih pitanja, negde šta očekuješ da će biti reakcija sa druge strane, jer evo ovih poslednjih nekoliko nedelja imali smo mnogo vanrednih obraćanja, otvaranja, pojavljivanja u medijima. Evo imamo sada i call centar, stručni tim koji je formirao Zlatibor Lončar. Pa eto to, šta će biti sutra? Hoće li biti upotreba sile? Hoće li biti samo vanredno obraćanje, otvaranje tunela? Šta negde se sutra očekuje kao odgovor? Neočekivan mi je taj odlazak u tunel, u tunelu usred mraka, sija zvezda, petokraka. Taj tunel je predsjedniku već 2 ili 3 godine mesto sa kojeg se tradicionalno obraća na početku godine. Ove godine sam bio u tom tunelu već 3. januara. Mislim da je i prethodne godine bio 2. ili 3. januara. Dakle, mi svaku godinu počnemo iz tunela. I ima tu simbolike da predsjednik sutra opet ulazi da nam se obrati iz tog istog tunela koji naime kasni kao i sve drugo u ovoj zemlji već godinama njegova izgradnja. Vidjet ćemo dokle je tunel stigao. A vanredno obraćanje, ono sinoć, sačuvaj Bože. Dakle, meni stvarno nije to sad pitanje da li si za ovo ili si za ono, da li si za ovog ili si za onog. To nije normalno. Voli predsjednik da kaže, recite mi u kojoj zemlji ima još, pa recite mi u kojoj zemlji ima još da se predsjednik obraća svake večeri vanredno na svim televizijama, da se obraća u trenutku dok se dešava protest, da se obraća pred tenisku utakmicu, da se obraća pred košarkašku utakmicu, da vanredno obilazi sve moguće što se inače dešava redovno, da nam govori neki dan da ljudi na severu Srbije, odnosno u Vojvodini, tačnije na severu Srbije Vojvodina, nisu nikad videli voz, pritom on je 2015. obećao da će taj voz da stigne do Budimpešte 2018. Sad je 2024. Taj voz još nije stigao ni do Subotice. Tako da, šta sutra da očekujemo, ne znam. Prvo, ne znam šta da očekujemo od protesta. Ovaj protest jeste u neku ruku drugačiji od onih koje smo imali do sad. Za one koje smo imali do sad, znamo dokazano da nisu uradili ništa. Dakle, bez obzira na to koliko je bilo ljudi, bez obzira na to kako je to sve delovalo, oni nisu doveli ni do jedne promene u ovom društvu. Dakle, protesti su za sada bili neuspešan put borbe. Ono što je možda sada drugačije jeste način na koji se oni organizuju, ko ih organizuje, mada smo mi već imali... Probali smo proteste koje organizuju političke stranke, probali smo proteste koji su bili tokom prošle godine u nekom trenutku potpuno spontani i evo sada probamo proteste koje organizuju ekološke organizacije. Ne mislim da taj protest može da dovede do nekakve
smene vlasti, da može da dovede do onoga čega se predsednik pribojava da će to sad da bude neko nasilje, ali da vidimo šta možda uradi. Pa dobro, i organizatori otvoreno i kažu da to nije cilj ovog protesta smena vlasti, dakle cilj je vrlo jasan i konkretan. Koliko misliš da će taj protest sutra biti važan za sve ono što će se kasnije dešavati i najavljene blokade sutra? Da, ja te najave čujemo onako parcijalno. Dakle, niko nam nije još uvek rekao bit će blokade od tada do tada, tu i tu. Te poruke ponesite ćebe, šator ili nemojte voditi kućiće i decu. Mogu da znači jedno, mogu da znači drugo. Ne znam šta ide dalje. Idem danas u Bor, pa se nadam da ću moći da se vratim i radim u nedelju. Ali, ne znam, avgust je delovalo kao da nema ljudi u gradu, u gradovima, onda vidimo masovnost tih protesta po Srbiji. Mnogo toga je oko njih još nejasno. Verujem da ćemo sutra više toga znati. Da, i voljela bih da prokomentarišemo i dve reakcije, jedne od među zvaničnicima vlasti. Jedna je stručni tim koji je okupio ministar zdravlja Zlatibor Lončar. Koliko misliš da će to recimo imati efekta? Koliko naši građani imaju poverenja u tako formirane stručne timove? Imali smo iskustvo recimo sa kriznim štabom za vreme pandemije koronavirusa. Drugačiji je povod bio naravno. Ali kako negde sada misliš da će se građani odnositi prema njima, naročito imajući u vidu da su neki od tih lekara bili na spisku podrške predsedniku Vučiću? Da sam Rio Tinto, ja bih ovoj vlasti rekao nemojte, molim vas, da nam pomažete. Jer ova vlast šta god da uradi nekako tu uruši dodatno poverenje. Nakon 12 godina ovakve vlasti, postavljanja najnestručnijih, kupovine diploma, doktorata i svega, sad govoriti, sad ćemo da se opredelimo za struku, to je potpuno besmisleno. I u to teško da može bilo ko da poveruje. Pa i nakon tog kriznog štaba ili kako se već tada zvao tokom korone, teško da može bilo ko da poveruje da se Srpska napredna stranka odlučila za stručnost. Uostalom, meni je zanimljivo to da, zahvaljujući tome, saznamo da je načelnik Uprave za zdravstvo u Vojsci Srbije veterinar i da će sad on biti u toj stručnoj grupi koja će procenjivati šta. Dakle, ne verujem da i taj kontakt centar, šta znači? To je druga stvar, da je call centar koji počinje da radi danas od 9 časova, čini mi se. Ja, evo, živ nisam da čujem kako izgleda taj razgovor sa njima. Dobar dan, dobar dan. Ja bih da pitam, hoće rudnik biti bezbedan, a oni kažu da hoće i to je to. Ne znam šta ova vlast s tim pokušava. Dakle, govori sve vreme o tome da nam je potrebna debata. I to je ono u čemu se u potpunosti slažem sa ovom vlašću. Dakle, oko pitanja rudarstva, dakle, ne samo otvaranja rudnika Jadar, je potrebna debata. Ali ta debata treba da bude tamo gde je predsednica parlamenta i najavila da će biti na onom kolegijumu pre mesec i po dana, a to je u parlamentu. Dakle, gde može da se formira, ne znam, radna grupa, zovite ga kako god, gde će te neke sednice, gde će poslanici saslušavati neke stručnjake, biti javne, gde ćemo svi moći da čujemo argumente za i protiv, pa onda da se nekako formiraju neki stavovi. Ovako, mi smo tamo gde smo bili i pre svega ovoga, jedno podeljeno društvo u kojem se dve strane apsolutno ne čuju. Da, ali sa druge strane ne postoji spremnost da se čuje drugo mišljenje ni kod vlasti. Evo, Igor Braunović je smenjen sa mesta VD direktora Srbijašume baš nakon što je izrazio svoj stav protiv litijuma. Pa to govori upravo to. Dakle, vlast govori hoćemo debatu, ali onda nije spremna čak ni za debatu u sopstvenim redovima. Dakle, to je pokazna vežba. Pa, verovatno. Disciplinovanje koalicijonog partnera. Mislim, ne mogu da kažem da mi je žao Igora Braunovića, čoveka koji je pravio spomenik četničkom zločincu Draži Mihajloviću, ali kakva debata? Vi nemate unutar partijski ili unutar koalicijoni pluralizam da može nečije mišljenje da se razlikuje, odmah se seku glave. Vi ćete da pravite debatu. I evo za kraj, htjela bih... Već kraj.
Već kraj. Već kraj, a važno mi je da prokomentarišemo i dakle, napade na novinare. NUNS je izašao sa novim podacima i za minut ćemo poslušati razgovor našeg Dušana Mlađenovića sa Pavlom Salajem, dakle iz Reportera bez granica. On je rekao da ukoliko se Tamari Skrozi nešto desi, da će za to oni smatrati odgovornim vladu i predsjednika države. I koliko je ta izjava značajna za nas kao zemlju koja je u procesu pristupanja Evropske unije, koja je pre manje od mjesec dana potpisala strateški memorandum sa Evropskom unijom, kada tako nešto čujemo? Zanimljivo, sad čujem tu izjavu. Dakle, kada mi se prvi put desila veliki jedan napad na mene nakon nekog uvoda u dnevniku, gde sam dobijao gomilu nekih pretnji i to, i ti sad pomisliš da je to nešto generički, da se to neki ljudi sami javljaju. Rekao sam u izjavi jedinoj koju sam tada dao upravo za NUNS i Reportere bez granica, da ukoliko se meni nešto desi, kriv može da bude samo jedan čovek, a to je onaj koji je u ovoj zemlji za sve i zaslužan. Svi ti napadi prestali su na sat ili dva nakon što je to njihovo saopštenje izašlo. I ti svi profili su izbrisani. Dakle, to nam govori da svi napadi na novinare idu upravo sa jednog mesta, dakle, gde ima neko dugme i pritisne se i kaže se aj sad. I ovo što se dešava Tamari Skrozi je grozno. U tome učestvuju najviši državni funkcioneri i juče bila je još jedna grozna stvar, to je tweet Miloša Vučevića o Mili Pajić i Dinku Gruhonjiću. Ovo gde mi živimo prosto nije normalno. I ovo mora da stane. Mora da stane kako god znamo i umemo, zato što će nam biti potrebno zaista mnogo vremena da se iz ovog ludila izvučemo. Nakon što se vladavina ove sumanutosti završi. Tako da napadi na novinare su najbolja slika ovog režima, jedna od najboljih. I, nažalost, najbolja slika odnosa Sjedinjenih Država u ovom trenutku i Evropske unije prema ovoj vlasti. A to je, možete da radite svojim ljudima šta god hoćete, to nas ne zanima. Gazite im prava, gušite slobodu medija, nemojte se boriti protiv kriminala i korupcije. Vladavina prava nije bitna, ništa nije bitno, dok vi nama, kada su u pitanju neka pitanja koje su nama važna, mislim Evropi i Sjedinjenim Državama, dok vi to nama rešavate. I to mora da stane. Željko, hvala ti. Željko, hvala ti. Hvala ti najlepše. Nažalost, moramo da završimo. Vidim da ti je krivo zbog toga, ali vidjet ćemo se uskoro opet. Kolega Željko Veljković sa televizije Nova S bio je naš gost.